post je... Čekaj da razmislim. Kad postiš, onda možeš da jedeš neke slatkiše, ali neke ne. Možeš da jedeš samo voće, a ne ručak. Post je ono što ljudi rade kada nemaju ili da jedu ili hrane, ili da jedu. Oni moraju umjesto mesta jedu stavano više sardine. Ali ja volim lubenicu, njam njam. Ono ga se jede sardina je rastava. Ja znam, to je kad ne jedemo meso, to je kad... Jedemo ribu. Sardinu. Ali ja volim lubenicu, njam njam. Sme da se jedu krastavci. Ne sme da se jede pečenje. A kad se jede pečenje? Kad je, na primjer, leto. Ali ja volim lubenicu, njam njam. Post je kada je nešto masno ili sa vodom ili nešto tako nešto. Post je... Čekaj da razpijem. Post je kada se jede riba. Ali ja volim lubenicu, njam njam. Post je... Kad ne ide s mjestom, kad jede s ribu i to. Šta tad ne smije da se jede? Tad ne smije da se jede meso. Isto da možeš da jedeš neke slatkiše, a neke ne. Ali ja mislim da ne možemo ni jedne slatkiše. Mislim da ne smije da se jedu slatkiši. Pa mislim da je to. Mene nije.